Evo nas ponovo u studiju i ja već predstavljam mog drugog gosta za danas, Predrag Nikolić, Parking Servis, sa mnom u studiju. Dobar dan, Predraže, dobrodošli. Dobar dan i vama i gledocima televizije Zona. Kad god ste vi ovde u studiju, pričamo o tome koliko smo osvetljeni, koliko nam je Niš osvetljen, koliko je u mraku. Kakva je trenutna situacija bila, zamena, bile kvarova nekih u Nišu? Pa da, pre dve nedelje imali smo jak olujni vetar. Baš je bio nedelja, otprilike pre, evo koliko je to, 15 dana. I tada smo imali preko 77 evidentiranih kvarova. U pitanju su celi traforeoni, gde, da kažem, veći deo tih naseljenih mesta nije imao javno osvetljenje. Odmah smo pristupili otklanjanju i sanaciji tih kvarova. Kvarovi su bili, da kažem, razni. Bilo je umršene mreže javnog osvetljenja, bilo je iskakanje osigurača u trafostanicama, uklopnih satova, bilo je prekida u podzemnim instalacijama zbog vlage i sve te kvarove, da kažem, smo uspešno sanirali. Neki su bili složeni, negde smo se vraćali i dva puta, ali na kraju je i to uspešno rešeno. Pa da, ono, nevreme je bilo veliko, zaista puno je, i sa strujom su ljudi imali problema. Pa da, znamo sa kolegama iz EPS-a sa kojima sarađujemo da su i oni imali velike probleme sa strujom, a ti olujni vetrovi zapravo nam i prave najveći problem, jer upravo pri tim jakim vetrovima dolazi, da kažem, do spajanja ili sudaranja žica, gde je mešovita mreža, znači, žica koje napajaju domaćinstva i ove javnog osvetljenja i onda dolazi zapravo do kvarova u trafostanicama. Osigurači upravo i služe to da bi tada prestaje, znači, rad javnog osvetljenja. 77, tako ste mi kazali. Preko 77, da. Više od 77. Trenutna situacija, su sve one rešene? Prema našoj evidenciji sve su rešene. Moguće da dođe negde do sporadičnog ponovo javljanja kvarova na mreži, ali u svakom slučaju naš call centar redovno beleži sve te i pozive građana i nadležnih opština, tako da se po tome reaguje i uvek, da kažem, ti havarijski kvarovi imaju prioritet u odnosu na redovnu zamenu sijalica neispravnih. Na redovnu zamenu sijalica. Danas je stiglo neko obaveštenje i danas ste redovno menjali, je li tako, po gradu? Da. To se svakodnevno radi. Svakodnevno se radi. Imali smo sad, ajde, ovo najsvežije. U dane vikenda smo radili kej, ovaj Nišavski kej, radili smo stari park, znači potez između 7. jula i keja, tako da je to uglavnom sanirano i rađene su lokacije po prijavama građana, a istovremeno i ti havarijski kvarovi kojih je, kažem, sve manje skoro i da su u celosti rešeni. Dobro je. Nije zgodno kada su ulice mračne, zaista. Gde ima najviše problema? Nekako ja po pozivima građana, nas kad zovu, meni se čini da Palilula ima najviše problema sa rasvetom javnom, ili se meni to samo čini? Pa evo, bilo je, sad ovog puta smo na kraju krajeva imali, uglavnom ste u pravu, Palilula i Crveni krst i Niška banja, uglavnom gde je, da kažem, ta starija mreža javnog osvetljenja u seoskim naseljima. Na opštini Medijana, naravno, ima manje tih kvarova, ali smo ovog puta imali na trgu Stevana Sremca, jedan zaista složen i ozbiljan kvar, gde je bilo prekida i na mreži i u podzemnim kablovima. I tu smo dva puta radili sanaciju kvarova, počela je školska godina i to nam je bio prioritet da bi upravo zbog bezbednosti mališana i pošto je školska godina u toku, to smo rešili. Takođe je bio potez u Mokranjčevoj ulici iznad Svetonikolske crkve Ideje. Zatim pojavljaju se problemi u naselje Donje Vlase, koji smo uspešno rešili. U Lalincu smo imali iskakanje osigurača u tri trafostanice koje napajaju Lalinac. Takođe smo imali u Delnicama, imali smo u Ozrenskoj ulici u vrtištu potez pored pruge, imali smo Proletarska ulica gde je takođe bilo umršenje mreže potez između Merkatora i Knjaževačke. I bilo je Žikić Ivanović, Španca, bio je potez bulevara Svetog cara Konstantina negde na potezu između Brzog broda i broja 6 i deo naselja Nikola Tesla. Znači, evo kad krenem... I ceo grad. Da, ceo grad. Zapravo nije samo Palilula i Crveni krst. I negde u proseku, ono što je bitno da kažem, a sada smo se trudili zaista i više,
da je u proseku, da bi se i zbog bezbednostnih aspekata i razloga i poštujući, da kažem, i te bezbednostne procedure, negde 10 do 12 kvarova je optimalno da se reši u toku dana, da kažem. E sada, mi smo imali situaciju, rekao sam vam, blizu 80 kvarova i onda je zaista bilo nemoguće sve ih rešiti u istom danu. Zbog toga su, kažem, oni bili u prioritetu, a i ovom putem molim naše sugrađane da kada su takve situacije u pitanju, jednostavno imaju malo veći stepen razumevanja, u smislu da jednostavno je nemoguće svuda otići na u isto vreme. U isto vreme i šta su biti prioriteti? Škole, bolnice, pretpostavljam, pa, parkovi? Uglavnom, gde škole, naravno, škole su tu gde gravitira mlađi broj sugrađana, pogotovo što je školska godina u pitanju. I naravno, sela su uvek imala prioritet. Jer znate kako u selima kada nema, mi ne razdvojamo ni seosko ni gradsko naselje. Svi su građani podjednaki, svi imaju pravo na javno osvetljenje, ispravno. Ali u tim situacijama ipak je nekako u gradu lakše, imate i izloge, da kažem, i neke druge tipove osvetljenja koji nešto mogu, da kažem, alternativno u tom trenutku rešiti, dok je na seoskom području zaista... Kad nestane uličnog osvetljenja, totalni mrak. Zaista je mrak i uvek smo nekako gledali da našim građanima koji žive u tim prigradskim naseljima izađemo u susret prvo. Predraže, zvali su prošle nedelje iz, ja mislim da je Radnička ulica, preko puta Svete Nikolske crkve, kažu dugo im je ulica u mraku. Kažu da su zvali, ali da nekako niste verovatno stigli ili već iz kog razloga, ne znam, nije reagovano. Na koji način zapravo građani mogu da prijave, kome da prijave ako imaju problema sa uličnim osvetljenjem i koliko treba da se to reši? Koliko treba da se reši zavisi od, znači, od intenziteta ili od složenosti kvara, kompleksnosti. Prosečna, da kažem, pošto imaju prioritet, kažem, kada nema ovoliko puno u istom trenutku, to se rešava zaista istog dana ili eventualno sutra dan. Kada ovakva situacija u pitanju, opet zavisi od lokacije do lokacije, ali to se gleda u najbližem mogućem roku da se reši. Kvarove građani mogu prijaviti našem call centru na brojeve telefona 415-0970 i 415-0971. Takođe, elektronskim putem, mailom, mogu prijaviti kvar osvetljenje@nisparking.rs. Tako da je i to način na koji mogu prijaviti. A takođe, postoji da preko svoje nadležne opštine, na čijoj se teritoriji upute ili telefonski poziv ili zahtev, zaista sa svim gradskim opštinama imamo već ustaljenu saradnju i u smislu javnog osvetljenja, i u smislu druge saobraćajne signalizacije, kada je nešto potrebno da opštine upute zahtevi, dopisi, konstantna je komunikacija sa svim gradskim opštinama. Ko više prijavlja, građani ili opštine? Pa u principu građani, a opštine su uglavnom, da kažem, vezane za neki stepen kada je potrebno dodati novo osvetljenje, kada građani imaju takve zahteve, ili recimo za prinudnim usporivačima brzine ili ležećim policajcima ili nekim tako iz domena vertikalne i horizontalne signalizacije, tada uglavnom ide preko opštine. A ako recimo pregori sijalica u ulici, zovu vas? Da, da, zovu nas građani. Nema potrebe da zovu opštine? Nema, mislim za neispravnu sijalicu nije potrebno. Dobro, i koliko se čeka da se ta sijalica zameni, zavisi od... Pa znate kako, mi imamo na teritoriji svih pet gradskih opština, imamo 64 naseljena mesta. Znači svaki dan da radimo po jedno, ili po dva, ili po tri, opet treba neki intenzitet da bi se 20 ili kusur dana vratili na neko mesto gde smo bili. U zimskim uslovima sada je malo i otežano bilo u nekim, na pojedinim lokacijama doći, pre svega dizalicom sa korpom, zbog vremenskih uslova. Mi smo se trudili, negde krajem novembra smo upravo jednom akcijom, da kažem sveobuhvatnom, sva naseljena mesta, koje su, da kažem, brdska i tako dalje, gde su uslovi loši, odradili, tad izvršili zamenu sijalica, upravo iz tih razloga da bi smanjili što veći broj tih neispravnih sijalica i u principu sa prvim lepim vremenom sad mi ćemo opet krenuti u tu reonsku zamenu sijalica, da bismo, na primjer, kada imamo jedan potez, evo ovako slikovito da objasnim, kada idemo, recimo,
teritorija Niške banje, pa ćemo u tom jednom segmentu zameniti neispravne sijalice u Kunovici, u Vancarevu, obuhvatit ćemo... Da, kad ste u tom kraju, onda da sve završiti, jasno. Jer prosto je nemoguća i s druge strane da razdaljena između jednog, recimo između Bancareva i Paligraca je 47 km. I sada, a to je potez koji mi održavamo teritorija, sada kad bi mi po prijavama išli da jednu sijalicu menjamo... U Paligracu jednu ovamo, tako. Jednu ovamo, efekt bi bio loši, a upravo se trudimo da što veći broj neispravnih sijalica zamenimo. Inače, ono što sam hteo da kažem, parking servis od 2015. od 1. decembra se bavi održavanjem javnog osvetljenja kada mu je poverena delatnost. Tada je situacija, da podsjetim i vas i sugrađane, bila dosta loša, jer je pre toga IKP Gorica održavala javno osvetljenje. Znamo da je bilo problem u funkcionisanju, pre svega zbog nelikvidnosti, pa je tu bilo problema i sa materijalom i tako dalje. Tada je negde stepen osvetljenosti grada i prigradskih naselja bio negde oko 40%. A sada je koliko? Sada je preko 90%, znači preko 90%, a evropski standardi govore da je 85% ispravnog javnog osvetljenja zadovoljavajuće. Stoga molim i u tom delu sugrađane, ako ima ulica gde imamo recimo 8 stubova i svetiljki, 7 je ispravno. Mislim, jeste problem i ta jedna koja se desila juče ili danas, ali svakako će prioritet imati havarijski kvarovi, nego ta jedna sijalica. Svakom je najbitnija, inače, ispred svoje kuće. Jeste, svako gleda, jeste, jasno. Ali opet, to je neka, da kažem, procentualno odstupanje koje je dozvoljeno svim evropskim standardima i prosto je nemoguće stići da u svakom trenutku 100% osvetljenje radi. To je prosto nemoguće, nigde na svetu. Dobro, a kad se desi, na primjer, da, recimo, ja sam par puta videla da u po bela dana negde gore svetiljke. Šta onda? Da, prijavio se. To smo imali sada slučaj na dve lokacije. Imali smo u Jesenjinovoj ulici. To je jedna, da kažem, ulica nije velika u Pantaleju. I imali smo na lokaciji, ako se ne varam, da je bilo u Lalincu. To se isto smatra kvarom. Naravno da se uvek ide prvo da se reaguje tamo gde uopšte nema javnog osvetljenja. Jer kada dolazi do tog umršenja žica, negde se desi da ostane, da gore da nije, jasno mi. E, sada kada na gradskom području tako se dešava da non stop radi svetlo, postoje izdvojeni ormarići gde mi možemo tokom radova da uključimo javno osvetljenje, da i u toku dana, kada nema napajanja, proverimo šta je ispravno, šta je neispravno i to su takozvane naše probe. I to građane ne treba da brine, jer jednostavno možda smo tada u tom trenutku na toj lokaciji, pa smo uključili osvetljenje da vidimo šta je ispravno, šta je neispravno i da bismo mogli u beznaponskom stanju da menjamo neispravne sijalice. Da menjate sijalice. Pa dobro, jeste vi zadovoljni osvetljenjem? Verovatno jeste, kažete 90 i nešto posto. Mi kao izvođači radova, kome je poverena delatnost, trudimo se da svoj posao radimo što bolje. Na nama je, da kažem, naši sugrađani da kažu da li su zadovoljni ili ne. Što se nas tiče, opremljeni smo i kadrovski, i tehnički, i sa svim mogućim aspektima da svoj posao radimo kvalitetno i po pravilima struke. Ono što sam hteo da kažem, da smo u poslednjim mesecima protekle godine nekoliko lokacija osvetlili ili poboljšali osvetljenje. I pre svega tu mislim na lokaciju Trg Stevana Sremca. Tu smo dodali nove LED reflektore za osvetljavanje spomenika Čapi i što je atrakcija za sugrađane. Takođe na Trgu Kralja Aleksandra smo dodali novo LED osvetljenje. Na Trgu Patrijarha Pavla, gde je arhitekta Ivan Redi, česma cara Konstantina, ako se ne varam, tu su postavljena nova tri stuba i svetiljke, tako da su mnoge, da kažem, te ambijentalne celine turistički vezane i pre svega dekorativno osvetljenje koje, osim što je dekorativno, dosta pojačava i svetlosti uopšte tih, da kažem, teritorija gde se nalaze, a sve to na inicijativu kabineta gradonačelnice. Da, i to smo, takođe ne bih izostavio, a to je jako bitno, i tu smo zaista našli takođe na inicijativu gradonačelnice i
kabineta i resornih većnika je lokacija Bulevar Nemanjića. Potez preko puta gradske pijace, znači od ulice Pariske komune, pa do nekadašnjeg Niša ekspresa, sadašnjeg Delta Citya. Znači, tu smo imali parking mesta zapravo koja su zaista bila u mraku ispred tržnog centra Zona 3 u nastavku lokala, sve do ideje koja se nalazi na samom uglu. I to je zaista naišlo na veliko odobravanje građana. Tu smo dobili i telefonske pohvale i mailove i na samom licu mesta su prilazili građani i sad je to zaista jedna totalno druga slika. Ali sasvim nešto da vam kažem, verovatno ima takvih još delova grada, jel mogu građani da vas zovu i da vam kažu, e, ovde je ogroman parking, a neosvetljen, jel može nešto se uradi? Mi smo zapravo na postojećem javnom osvetljenju, tada tom akcijom, da kažem, iz redovnih poslova održavanja, to već postojeće osvetljenje nadogradili, poboljšali i stvorili sasvim jednu drugu sliku. U januaru mesecu, početkom ove godine, to smo uradili isto ispred tržno-poslovnog centra Zona 1. To je nastavku bulevara na tamo. I u narednom periodu se može očekivati da ćemo to isto uraditi ispred tržnog centra Zona 2. Tako da kompletno bulevar bude osvetljen. Tu smo imali zaista jedan drugi problem, da kažem, ne samo zbog osvetljenja tih parking mesta. Međutim, taj prostor, upravo tu se prekida biciklistička staza kad se ide od Trošarine bulevarom ka gradu. Tu se prekida kod pijace i automatski se dosta prelivalo saobraćaj i pešaka i biciklista i plus parkirana vozila i tako dalje. I ja mislim da smo time i sa bezbednostnog aspekta postigli zaista jedan dobar rezultat u smislu, kažem, i mišljenje sugrađana i svih je da je to pravi potez. Jeste. Što se tiče centra grada, jer ćete vi raditi osvetljenje ovo novo što treba da stigne kada kompletno trg bude završen? Što se tiče centra grada, zaista oko toga još ne možemo da pričamo o tome. Zato naša nadležnost je parking servis, održavanje javnog osvetljenja. Za javno osvetljenje pitam. Da, ali održavanje što se tiče tih investicijalnih stvari zaista nije naša nadležnost. Dobro. Sektor je, nije samo osvetljenje, nego i signalizacija. Tako je. Jel' tako? Pretpostavljam da će nekako da krenete kako dođe proleće, kada krene ova zima malo da se obeležavaju ulice, jel' tako? Tako je. Samo bih napomenuo, evo opet zbog sugrađana, da je signalizacija onako malo širi pojam i da parking servis, osim održavanja horizontalne signalizacije, održava i vertikalnu signalizaciju na teritoriji grada i lokalnih puteva koje su u nadležnosti. Tu je preko 5000 saobraćenih znakova i blizu 50 semaforizovanih raskrsnica. Znači, koje obilazimo svaki dan i vrši se nadzor i otklanjanje kvarova u roku od 24 sata. Znači, dozvolit ćete mi da kažem da smo baš na tu semaforsku signalizaciju jako ponosni, da su sve LED lanterne. Znači, ja mislim da osim eventualno Novog Sada, da je Niš jedini grad koji ima sve LED lanterne. To pričamo onim, ako neki sugrađani ne znaju, znači o semaforskim izvorima svetlosti, žuto, crveno, zeleno, na onim što, da kažem, su na stubovima i po tome smo zaista modernizovali grad na ponos svih nas. Jeste, jeste. I super je ono što ima sada brojači, oni tako da se zna, to je fantastično. Da, brojači su postavljeni na nekim lokacijama iza vozača. Ima na dosta lokacija u gradu. Tako je, postavili smo i za pešake, i za vozače. Taj trend će se sigurno i u narednom periodu nastaviti. Ono, horizontalna signalizacija, pošto ste za nju pitali, ja sam počeo malo da pričam i o drugim stvarima, nećete mi zameriti. Neću, naravno. Da horizontalna signalizacija će se raditi svakako i ove godine kao i prethodnih. Znači, svuda je plan negde da se rade dva kruga obeležavanja, a na ultrafrekventnim raskrsnicama, to je ono što isto građani treba da znaju. Znači, imamo ultrafrekventne raskrsnice, kao što je raskrsnica kod ureda. Kod suda, dobro. Kod suda. Zatim imamo Crveni pevac, Svete velike, dobro. Svete velike raskrsnice, pa i Trg kralja Aleksandra, Pružni tok. Znači, neki će se raditi, ako je potrebno, i tri puta.
A što se briše to? Znate kako? Evo, ja gledam ovaj ispred naše televizije, ima jedan pešački prelaz koji se uopšte ne vidi. Ispred vaše televizije je također jedna od jako frekventnih saobraćajnica. I ono što treba da se zna, da se dužina koliko će oznake na kolovozu da traju ne meri vremenskim opsegom, da li će to trajati 3 meseca, 6 ili tako dalje. Nego koliko vozila prođe, ja? Nego upravo prelaskom vozila. Tako da imamo situaciju da nam negde mnogo duže traje pešački prelaz i gde je potrebno samo jednom obeležiti tokom godine ili druge horizontalne oznake, a negde je potrebno 3 puta. Znači, ovde se začas... Od frekvencije saobraćaja i broja prelazaka motornih vozila zavisi... Ali ja mislim da je taj problem rešen onim crvenim kod suda. Ne treba puno, da one su vidljive. Znate kako, ne samo kod suda, mi smo na nekim lokacijama to sam se setila radili sad debeloslojnu hladnu plastiku. Tako suda je upečatljiva zato ili u dve različite da, boje. Da, u crveno-bela. Crveno-bela, da. Ali i raskrsnica kod ureda, i pešački prelaz kod McDonald'sa ili kod, da kažem, taj pešački prelaz. Još neke raskrsnice Pevac, crveni, su također rađene debeloslojnom hladnom plastikom, upravo iz tih... I to je rešilo problem, jel' tako? To je, recimo, možemo očekivati da 24 meseca traje ta horizontalna signalizacija. Jeste se eventualno malim popravkama, gde baš vozila, da kažem, uzimaju taj luk, gde baš najviše ima tog trenja, ali u principu iskustvo je pokazalo da 24 meseca takva horizontalna signalizacija ostaje na kolovozu. Je li to mnogo skupo, pa ne može se radi po gradu ili... Pa ona jeste skuplja, ali praksa i u drugim gradovima govori da se to radi baš na frekventnim saobraćajnicama. Ne pokriva se time ceo grad, nego samo tamo gde je saobraćaj... Da, gde je saobraćaj jakog intenziteta. Tako. Dobro, ko brine o tome? Ja sad sve muki što imam oko televizije. Ko brine o tome na koliko će semafori da se menjuju crveno, zeleno, žuto? Jer to vi brinete ili vam to neko kaže i saobraćaju neki saobraćajni ispit? Ne, mi dobijamo režim rada semafora. Mi dobijamo i mi samo održavamo... Dobro, znači vi niste krivac za to. Bilo kakva izmena je nemoguća. Dobro. Kao što je nemoguće da parking servis odlučuje i to da znamo, da li će negde biti novi pešački prelaz, jer bilo je sugrađena sa željom ili realnim potrebama ili nerealnim potrebama da se negde uvede novi pešački prelaz i tako dalje. Znači, nekad je za to bio nadležan sekretarijat, sad je to uprava za komunalnu delatnost i inspekcijske poslove i ona odlučuje o tome zapravo da li će negde biti uveden ovaj pešački prelaz, da li će se režim rada... Policajci i oni. Da li će se policajci postaviti negde i tako dalje. Znači, ima tu upravi, to je i saobraćaj obuhvaćen time, tako da ima tamo ljudi od struke koji, naravno, u korelaciji sa Direkcijom za izgradnju grada koja vrše stručni nadzor i nama kao izvođačima, uvidom na terenu se donosi konačna odluka. Dobro, ako je negde baš izlizan puno, a postoji problem škole, već ne znam, jer može to se javi, pa i da se preko reda prefarba, pešački prelaz. Uglavnom je, kažem, sve to, još sezona obeležavanja, da kažem, nije krenula. Znam kada se završi zima. Imamo sad neke lepe dane, probat ćemo nešto u saradnji sa nadzornim organom iz Direkcije za izgradnju grada da rešimo, ali uglavnom i ono što je jako bitno, upravo zbog toga, da bi ta horizontalne oznake na kolovozu duže trajale, potrebno je da temperatura asfalta bude negde minimalno od 5 do 7 stepeni. Mi smo sad imali period gde ni temperature vazduha nisu bile tolike. Ma da, i ne znamo kako će zima da bude, možda će soda se baca. Mislite da ne smeta soda? Pa ne smeta, u principu, sigurno da šteti, naravno, ali... Ne možemo očekivati sada već u drugoj polovini februara neka kratko trajna vremensko odstupanje, već je dobar deo zime iza nas. Kako nam je ova zima, moguće da ćemo maja da imamo neke smetove. U svakom slučaju uvek se preduzimaju mere, pošto spominjamo škole malo pre i za javno osvetljenje, znači uvek se i kada se radilo o obeležavanju zona škola, mislim da grad Niš zaista ima najbolje
te zone škola obeležene saobraćajnom signalizacijom, kako horizontalnom, tako i vertikalnom. Jeste, čak ima i ono što... Da, znači kompletno na svim aspektima je napravljeno da bi upravo vozače upozorilo na najlazak na školu i tako dalje, sa svim, da kažem, i vizuelnim i zvučnim efektima. Imamo na mnogo mesta su postavljeni i preko Saveta za bezbednost saobraćaja, gde je parking servis kao izvođač radova montirao mnoge ISZ, takozvane izmenjive saobraćajne znakove, koje građani susreću svaki dan, pogotovo vozači koje vozite 47, dozvoljeno je 30 znakovi upozorenja koje imamo na bulevaru Nikole Tesla u Knjaževačkoj, generalno Kod škola svuda. U svakoj zoni škola gde je moguće. Kod škola svuda, jeste. Dobro, hvala vam puno što ste danas bili sa nama. Hvala i vama. Vidimo se tamo na proleće kad krene obeležavanje, signalizacija kada se... Hvala vam još jednom na pozivu i ono što sam hteo da kažem sa vašom televizijom, ako dozvoljate i to, da smo zaista uvek imali sjajnu saradnju i da ste na više puta, eto da kažem, nećete zameriti da ste u nekim slučajevima preuzimali ulogu našeg call centra kad ste nas obaveštavali o nekim prijavama građana. Maltretiramo vas. Ne, to je nama zaista i značilo. Hvala vam puno što ste danas bili sa nama. Predrag Nikolić iz parking servisa bio moj gost. Idemo ponovo na reklamu.